Kako je najveće državno preduzeće prešlo iz javnog u akcionarsko društvo i šta to znači za sve zaposlene u tom preduzeću? Od 18 sati ispred rudarske česme u Lazarevcu predstavnici zabrinutih rudara zakazali su centralni protest protiv odluke o prelasku javnog preduzeća EPS u akcionarsko društvo. Radno telo Jedinstvo Kolubara potpisuje se kao organizator ovog protesta. Ko sve pruža podršku ovoj inicijativi i šta štrajkači poručuju? Koji su to najveći problemi koji ih očekuju. Ovoga jutra o svemu tome razgovaram sa Goranom Perišićem, jednim od inicijatora protesta. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Protest je najavljen još prošle nedelje, a povod je najavljena privatizacija EPS-a. Koji će biti vaši glavni zahtevi danas od 18 sati? Dobro jutro, pozdrav vašim gledalcima i Hristos vas nas. Pa glavni zahtev današnjeg protesta će biti taj zahtevan poništenje odluke nadzornog odbora i stopiranje prelaska EPS-a iz javnog preduzeća u akcionarsko društvo. Dajemo ministarstvu i vladi rok od 7 dana. Ukoliko se ne stopira transformacija, sledi radikalizacija, radikalnije mere i masovni protesti. Sve do ispunjenja zahteva nećemo odustajati od cenu svega. Na letku koji poziva sve da budu danas u 18 sati stoje odbranimo EPS, sačuvajmo Srbiju. Od koga branite EPS? Pa branimo EPS od stranog kapitala i sve što nam što sleduje, to od privatizacije, od svega što slede. Mi nismo ni svjesni šta donosi taj prelazak u AD. Znači, prelazak u AD je automatski se stiče uslov za privatizaciju i rasturanje EPS-a, rasparčavanje stenje EPS-a i Kolubare. Da, mislite da je to siguran i logični korak, da je prelazak u akcionarsko društvo u stvari put ka privatizaciji? Pa sve te promene statuta, to su sve posledice promene statuta i prelazak u AD, to nam uliva, tako da je li i iskustva od pre svih tih privatizacija koje se dešavalo u javnim preduzećima, sve vodi ka tome da će pojedini tako isto proći. Da, a koliko je važno da shvatimo šta u stvari to znači? Šta bi eventualna privatizacija EPS-a značila za vas koji ste zaposleni, ali šta bi značilo za svakog građanina Srbije? Pa, da krenemo na zaposleni, znači naša radna mesta će bi bila ugrožena. Po njihovoj priči od 20.000 recimo radnika EPS-a svelo bi se na 4.000, recimo kod nas u Kolubaru od 11.000 svelo bi se na 2.000, znači nikome nije zagarantovano radno mesto, a za građane Srbije bi došlo od toga, zato što bi sad recimo mi bi bili proizvođači samo struje, a neko bi drugi bio trgovac struje. Onda bi automatski taj trgovac struje diktirao cenu struje i svega toga, i onda bi, ako sad plaćamo recimo prosjek 5-6 dinara mesečno račun za struju, plaćali bi ga enormno više, 20-30 recimo bilo bi, oni bi diktirali cenu te struje i jednostavno bilo bi pogubno za sve građane. To je faktično nacionalne važnosti sve to, da budemo mi proizvođači i trgovce, ne samo proizvođači. Da, e sada, šta vas još brine kroz tu tranziciju? Dakle, s druge strane, EPS-a znamo u kakvom je stanju, pogotovo poslednjih možda godinu i po dana. Zar nije neophodna neko pregrupisavanje i neka tranzicija? Pa jeste neophodna. Prvo, ne mora da bude transformacija, znači može da bude profesionalizacija, i onda automatski bi uzdigli mi naše preduzeće, znači vođeno zadnjih 4-5 godina kako je vođeno preduzeće od strane gospodina Grčića uz podršku i sindikata i svega, to je vodilo nas ka ponoru i sad je došlo neko rukovodstvo koje i ove malo podiglo tu našu firmu na noge, da stavila na noge,
Znači, ne mora bude sad transformacija, možda bude profesionalizacija, da se ustine to preduzeće, pa kad dođe neka bolja neka vremena, kad ustinemo to naš preduzeće, pa onda, jer mi smo uopšte, mi smo upućeni u Kolubari zbog tih sindikalnih poverenika koji su podeljeni sve, mi nismo uopšte adekvatno informisani o šta znači taj uopšte velak zade. Možda to nije ni strašno, mi uopšte u Kolubari nismo informisani o tih strani, od sindikata, ali oni samo gledaju svoje lične interese. Da, dakle, jel imate neku podršku? Da, u stvari spomenuli ste kako je bilo za vreme gospodina Grčića. Jel imate utisak nekog pomaka, dakle, odlaskom gospodina Grčića? Kako da ne. Ima i tekako pomaka, vidi se odmah, jer su došli stručni ljudi, neki su, da kažemo, stručni ljudi, ne svuda, ali stručni su ljudi došli i normalna stvar da će imati pomaka, gdje god su stručni ljudi, da se ne meša, da mora uvijek da bude struka ispred politika, da se ne meša politika, možda bude stručni, kako da dođe direktor bilo koji je stručan, ako se politika meša u njegov rad, znači to nema, možda bude stručan koliko hoćete, ali neće imati pomaka, ali za sada ima pomaka tog i počeli smo da izvozimo struju i tako da ima pomaka. Ne mogu da grešim dušu da nema. I nas radnike kao radnike, ne ti zanima ko je direktor niti bilo šta. Znači nas interes taj proizvodnje, sve to da dižemo to preduzeće, možda bude bilo koja je stranka i sve nas to ne zanima, koji on stručan i vodi firmu našu kako treba. Da, spominjete politiku, neko kaže da i iza ovog današnjeg protesta stoje određene opozicione političke partije. Je li vam neko pružio podršku? Pa pružili su Lazarevački odbor i svi stranaka koji ne učestvuju u vlasti su pokazali društveno i nacionalno odgovornost, iskreno jedinstvo u podršci. Znači oni su nam pružili tu moralnu podršku, što bi trebalo ceo grad da pruži tu podršku, pa čak i vladajuće partije i obe frakcije sindikata, jer to je u interesu celog grada, cele Kolubare, i oni u tom gradu žive, dovodi se u egzistenciju ceo grad. Znači ta podrška, znači mi, ovo je čisto, ograđujem se, čisto radnički protest plus podršku svih građana Lazarevca, pa i te opozicije, to je od nacionalne odgovornosti. Znači oni su to uvidjeli u nama neku radno to telo, jedinstvo Kolubara. Mi se borimo za to jedinstvo, da uspemo da odbranimo taj EPS i grad i sve. Znači ne može nikako da se to kaže da imamo podršku, da. Ali mi smo govornici, svi smo govornici iz radnog tela jedinstvo Kolubara. Tako da oni su moralna podrška, svako je dobrodošao, pa i gospodin Vučić, gospodin Brneć, oni su dobrodošli u naš grad. Znači ne možemo nikom da zabranimo da pruža podršku radnicima. Daje sveće, kažem, i lokalna vlast bi podržala isto ovaj skup i dala podršku radnicima Kolubare. Ne strahujete da bi u tom slučaju nešto što je radnički protest moglo da se ispolitizuje, a onda i to da vam zamere i spočitavaju? Oni će ovo politizovati kako god okrenemo. Znači, i ti sindikati već pričaju da je ovo politički i ovako napravo. Mi iz radnog tela jedinstvo Kolubara znamo u kom pravcu idemo. Nećemo dozvoliti da se ovo politizuje. Ako krene da se politizuje, mi ćemo izaći iz te priče vrlo lako i rećemo i vama na televiziji i svima da smo izašli zbog toga i toga. Mi dok se budemo pitali i radnom telu jedinstvo Kolubara, mi nećemo dozvoliti da se politizuje ovaj skup. Jer nije politički skup, ovo je čist radnički skup, borba za naša radna mesta, borba da u Srbiji, da EPS ostane kao što je do sad ostao javno preduzeće, da ne ode u kapitalne ruke novca, sumnjivog morala i tako sve. Da, e sada, ukoliko sam vas dobro razumela, sindikati ostaju po strani, oni ne daju podršku u vašem skupu. Mi sindikat nemamo. U stvari imamo sindikat, ali nemamo sindikalne poverenike. Oni se za vreme Miće Grčića vetrili, oblačili i 25 godina bili u svaku vlast. 2020. godine se podelili u dve frakcije i od tad su izdelili i nas radnike i ne, ja više od njima reči nemam, toliko su da su neko od nas, naših dedova i očeva je gradio ovu Kolubaru i uzdizao da bi oni preko noći nju dali na tacni.
kome već, znači primali su oni 40 godina tu platu ovom, ovoj Kolubari, sve da tako okrenu leđa Kolubari, da tako izdaju tu Kolubaru, ja tu nemam reči, Lazarevac to ne sme da zaboravi tim sindikalnim povjerenicima, to su stvarno ta dve osobe, Đokin i Pici, što je tako zove Đo, i predsjednik, oni su najveći grobari Kolubare i Ljepsa i najveći Pici. Mi vlast ima svoje šta će radi, ali oni su morali da nas odbrane od ovoga, a oni su prečutno, jedni su prečutno, drugi su kao pravili neku kalabuku, ali to uopšte nije stvar. Znači, da li je dogovor između njih ili nije, to ne znamo, ali su nas izdali i nikad neće Lazarac to smeti da je zaboravi Kolubara, Ljepsa, čak i Srbije. I ukoliko se ogluše o vaše zahteve, ukoliko vas danas u 18 sati ne budu čuli, koji će biti vaši sledeći koraci? Pa sledeće korake ćemo već posle protesta doneti. Biće radikalnije sigurno, a sigurno će biti i masovnije. Mi pozivamo i ovog puta sve radnike da zaborave na strahe za vlado među narodom i priđu radnice. Mi molimo, nemaju razloga za strah. Imaju razloga za strah da se plaše za svoje radna mesta, da će sutra ostati bez radnog mesta i to. Zato je ohrabrujemo ti zadnju da se zajedno izborimo za sva naša radna mesta. To je svima nama u koristi. Hvala vam mnogo, gospodine Perišić. Kad već spominjemo radno mesto, vi nam se upravo javljate sa radnog mesta, je li tako? Da, upravo se javljam sa radnog mesta, treća smena sam na bageru, završam još malo smenu, tako da izvinjavam se buki što sam malo nije mi fokusiran pogled na kameru. Ne, hvala. Dakle, uživo iz bagera nam se javio iz Lazareca Goran Perišić. Hvala još jednom na ovim svim informacijama.